kvorum za rad skupštine od ukupno 56 odbornika, sednici prisustvuju 37 odbornika. Gospodin Žarko Dobrović se javio po osnovu člana 55. Dakle, javljam se po članu 55 poslovnika. Ja bih molio predsednicu skupštine i sekretara skupštine da prozivkom utvrdi postojanje kvoruma u ovoj skupštini. Zbog čega mi ovo tražimo da se sada proveri? Razlog za ovo je jer mandati sedmoro odbornika nisu potvrđeni na ovoj skupštini. Ovde imamo odbornike koji imaju duple funkcije, odnosno funkcije ne spojive sa zakonom. To je pomoćnik gradonačelnika koji je istovremeno i odbornik. I ovde imamo pomoćnik agencije za sprečavanje korupcije, odbornike koji su istovremeno članovi i predsednici Saveta mesne zajednice. Dakle, član 55 stav 1, pošto otvori sednicu, pre utvrđivanja dnevnog reda, predsednik na osnovu izveštaja sekretara utvrđuje da li sednici prisustvuje dovoljan broj odbornika za punovažno odlučivanje. Dakle, onih odbornika kojima su potvrđeni mandati. Tako da ću ja zamoliti predsednicu sekretara da ovog puta prozove i odbornik da mu ne prestane mandat. Pa makar bio u sukobu interesa. O sukobu interesa odlučuje agencija. Lično i personalno imenom i prezimenom za svakog kandidata. A on je posle u stanju izbora da li će obavljati neku funkciju i koju, a možda će obavljati i obe, i za to postoje verovatno sankcije. Nema zakonski preporuk, ima mišljenje agencije za borbu protiv korupcije. Ja ne sumnjam da ćete vi, po starom dobrom običaju Ilije Tvorovića, svakog od ovih ljudi prijaviti agenciju. Mi smo na to navikli. Ali ovo je zakonska sednica i pročitat ću vam još. I član 66 Zakon o lokalnim izborima, koji kaže u glasanju mogu učestvovati kandidati za odbornike kojima je dodeljen mandat i koji imaju uverenje izborne komisije da su izabrani. Znači, čak na to što vi aludirate, i ovi ljudi su se zato i brojali u kvorum, i oni se brojaju u kvorum koji su kandidati za odbornike, jer su postali odbornici onog trenutka kad je izborna komisija dala uverenje. Dakle, nema nikakvih aluzija na to što vi, što se tiče pomoćnika predsednika opštine, reći ću vam par članova zakona o lokalnoj samoupravi. Ja znam da je vama teško da kombinujete više zakona, ali ovu oblast rada lokalne samouprave definišu tri zakona. Zakon o lokalnoj samoupravi, zakon o lokalnim izborima i tamo gde se zakon o lokalnim izborima nedovoljno jasno primenjuje, zakon o izboru narodnih poslanika. Dakle, postoje funkcije gde tačno kaže da im prestaje mandat činom izbora. A to su sledeće funkcije. Član 43 Zakona o lokalnoj samoupravi kaže predsednik opštine i zamenik predsednika opštine izborom na ovu funkciju prestaje mandat odbora. Potpuno tačno. Znači, ja, Miloš, se ne računamo u kvoru. Mi smo možda i više prisutni u salu, 50, ali 37 je odbora. Ili 60, ne znam koliko. Član 45 kaže, članovi opštinskog veća koje bira skupština opštine ne mogu istovremeno biti odbornici. Sve je jasno. Što se tiče pomoćnika, član 58 kaže, statutom opštine može se predvidjeti za pojedine oblasti, skraćuje malo, te i te, postavlja se pomoćnik predsednika opštine. Pomoćnik je predsednik opštine postavlja i razrešava predsednik opštine. Pomoćnik predsednik opštine pokreće inicijative, pomoćnik predsednik opštine se postavlja u kabinetu i ima ih troje. Nigde ne piše da postavljenjem pomoćnika predsednik opštine prestaje funkcija odbornika. Možda će on odlučiti da bude odbornik, a ne pomoćnik. Možda će sutra prestati da bude odbornik. Ali tok ima odbornički mandat, raspolaže odbornički mandat i odbornik. Tako da je člana 57 poslovnika Skupštine grada Pirota. Zamenik šefa odborničke grupe protiv nasilja, Žarko Todorović, podneo je predlog za dopunu dnevnog reda. Da se kao prva tačka razmatra unošenje odluke besplatnim udžbenicima za učenike osnovnih i srednjih škola na teritoriji grada Pirota. Kao jedina opoziciona grupacija ove Skupštine pokušali da pomognemo građanima Pirota koji imaju problema sa nabavkom udžbenika, da kroz legalno zakazane sednice Skupštine
Skupštine, koji je vladajuća većina pokušala da obstruira na sve moguće načine, promovišemo temu besplatnih udžbenika u gradu Pirotu za sve osnovne učenike osnovnih i srednjih škola. O čemu se radi? Građani su decenijama osiromašivani i sada su došli u situaciju da jednostavno ne mogu da plati preskupe udžbenike našim učenicima u besplatnih udžbenika. Može malo mi da se stvorite tamo. Da vas podsjetim, bili ste član privremenog organa, a da podsjetim ostale odbornike, privremeni organ je u to vreme telo koje je menjalo predsjednika opštine, odnosno gradonačelnika, koje je menjalo ovu skupštinu i gradsku vezu. Tad ste glasali protiv da svi srednjoškolci dobiju besplatnu pomoć od države 10.000 dinara, odnosno možda i za besplatne obroke. Pa mi nije jasna ovost da ne koristim doktorske termine, a mogu bih, šta znači da u roku od 10-ak, 20 dana ili mjesec, dva dana potpuno menjate mišljenje da se sad za to založite. Dakle, vrhunski cilj je da pre par mjeseci glasate protiv odluke da deca dobiju besplatno, odnosno da dobiju subvenciju 10.000 dinara za sve što koristiti, to je njihovo pravo, a sada namećete neku temu upravo za tu populaciju stanovništva. Ali mi ne bežimo od ove teme, o njoj treba raspravljati, naravno. Ali predlažem, pošto se na kraju sve zasniva na budžetu i na novcu, jer je budžet temelj rada lokalne samouprave, da iskoristite vreme vezano za rebalans budžeta i raspravljate o tome temu. I da nam date predloge koliko to košta, zašto vi to želite, da raspravljamo o tome na jedan argument. Predlog za dopunu da dnevnog reda nije uslov. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda rada što se vedete za koje protiv. Koja je u tom periodu pripremana u nešto kraćem vremenskom periodu roku i po nešto kraćoj proceduri, s obzirom da smo u tom trenutku imali najavljeno raspisivanje vanrednih izbora i tada su gradovi i opštine bili suočeni sa činjenicom da li ići na privremeno finansiranje ili donositi odluku budžeta grada Pirota. Iz ove perspektive sada zaključujem da je to bila dobra odluka. Recimo za novi programski period, ukupno izbori 16 milijardi evra za sprovođenje samoupravnih odgovornosti. Zašto je ovo kod nas uopšte uvedeno? Pre svega zato što u procesu priključivanja Evropske unije kroz Poglavlje 22 naša država u obavezi da testira i uspostavi nacionalni model za teritorijalni razvoj koji ste definisali. Da bi se centar glasao. A ima uzdržani, nema konstatujem da se predmeti sa glasnosti dati. Sljedeća tačka dnevnog reda. Donošenje odluke iz imovinskog prava osnova. On se radi u zakonu, sve sa zakonom o maskom sistemu i s tim u vezi vrlo transparentan, znači kada je otvorena javna rasprava, kada su upravo ovako treba se mogli biti podneti kad se radi za lokalni ekonomski razvoj. Mi smo imali 22. januara i otvoreni sastanak sa zainteresovanim stranama gde su svi bili mogućnosti da i uživo, odnosno u ovoj sali postave pitanje i da dobiju odgovore u toku same rasprave ili do isteka roka za javnu raspravu. Znači, svi projekti koji su bili predloženi su analizirani, mi smo uzeli razmatranje neke sugestije, svi oni koji su naravno podneli koment, predlog ili bilo kakvu sugestiju su obavešteni u statusu tog predloga, tako da ono što je bilo opravdano, to je svakako ušlo u ovaj srednjoročni plan.